našli da čestitamo i da večerašnjem konceptu, zaista sam dala 1000% sebe i, i počeo da si koncert sa najavom da imaš tremu pred publikom u Novom Sadu, da sam ovdje uvijek provao, ne znam, jer to upravo ono što je izvuklo iz tebe 200% maksimum. Pa ja na svakom koncertu dam svoj maksimum, ali kao što sam rekla na početku, godinama i godinama dolazim u ovaj grad. I toliko sam pevala u svim mogućim klubovima i svaki put je bio takav provod, da sam jedva čekala da se vratim. Znam što ću večeras biti ovako, a sigurno sam super nervozna. A šta je ono što novosadsku publiku čini toliko posebno? Znate šta, to je neka energija, to je nešto posebno. Mislim, svaka publika je za sebe i ja to ne volim kao da izdvajam bilo koga, ali kada je Novi Sad u pitanju, zaista, mislim, ja pevam od svoje 14. godine i dolazim u ovaj grad, kao što sam rekla, godinama. Svaki put kada sam došla, kada se završi bilo koji nastup, bilo koga, svi komentarišu, Bože, kako bi. Ja sam večeras očekivala da će biti ovako kao što je. Svaka čast. Za Novosađane kažu da su mirni, ali izgleda kada je muzika u pitanju. Ma kako mirni? Videli ste večeras. Bilo je... Ja ne mogu da više. Evo, imali si priliku i da ugostiš jednu Novosađanku, Barbaru Babak, večeras na svom koncertu. Kakve su reakcije posle njenog nastupa i zašto baš ona? Pa mislim da ste svi videli. Kada je ona izašla, okrenulo se sve naopako. Znači, bukvalno kad je žena izašla, nastaje haos. Mislim, uvek najlakše čovjek da priča, ali dela pokazuje. Ona je izašla i objasnila. Devojka koja zaista razvaljuje gdje god dođe, mislim, to nema potrebe da ja sam pričam o nečijem uspjehu kada je to očigledno. I želim da je čestitam na svim uspjesima. Ona je devojka jako onako posebna, moram da kažem. Danas smo sedele bile na ručku, oduševila me je, ja nju nisam upoznala. I želela sam da ju upoznam što pre, jer mi se činilo da je jako duhovita, da je super lik i danas sam videla da je to zaista tako kako sam ja osjećala. Tako da hvala što je večeras bila u gosti. Da li možeš da je predvidiš, obzirom kako je reagovala publika, da li možeš da slobodno je preporučiš da ona napuni neko hala? Znači napuniti 100% tu ne mogu. Mislim, videli ste sami sve. Najlakše je, kao što sam rekla, pričati, a kada je žena izašla, sve bilo jasno. Da li ti se dopada njen poklon? Da, nisam znala, oduševila mi je. Čvarci, pivo, slanina, kulen i pijak gore pivo. Znate šta, ja sve to toliko volim da jedem. Ja sam neko ko zaista uživa u hranu, ali uživam, sve volim. Nisam probirljiva. I jako mi je žao što sam trenutno na ishrani, ali morat ću da probam ovo što je Barbara. A otkrila nam je da ste danas popili rakijicu, kako vas je nagovorila na to? Ne, imala smo probu danas. Ja sam rekla, pošto nisam imala prilike do sada da upoznam Barbaru, želela sam pre nego što večeras izđemo na bilo da se poznam. I otišli smo na ručak, popili smo rakiju, pričala smo i, kao što sam rekla, ona me oduševila, jedna jako pozitivna, talentovana i devojka koja je zaista svojim trudom, radom i pesmom dokazala da ono što radi je na nivou, mislim, njena dela i nastupi i posvećenost u klubovima i gde god pokazuju. Aleksandra, obzirom da sad već imaš puno hala iza sebe za kratko vreme i tako dalje i dosta rekorda, kada pogledaš sad iza sebe, znamo da tu ima mnogo segmenata i faktora koji čine tu jednu celinu, ali da li je možda najbitnija ta interakcija sa publikom kad se sve pogleda na kraju? Vrlo zanimljivo pitanje. Možda za nijansu bitnija ili je sve ovako? Na kraju krajeva publika je sve. Mislim da sam ja bila iskrena prema svojoj publici. Ovo jeste moj posao, ali ljudi koji prate ono što ja radim znaju da sam ja generalno nekako, koliko god da se bavim ovim poslom, privatno isto kao i svi. Samo što izađem, pevam i publika voli moje pesme. I onda kada
dođe ovako na nastupe i kada koncerte, gde god. I kada pevaju sami svaku pesmu od početka do kraja, to moja neće uspjeti. I zato se uvek najviše zahvaljujem svima onima koji dođu i koji se podržavaju i koji pevaju zaista samo od početka do kraja. Na koji način birate gosti repertoara, pošto imate i svoje pesme, a pevate i neke druge? Pa ja uvek volim da su to... Znate šta, ja nisam ograničena kada je muzika u pitanju. I volim da slušam sve i svašta. I kada sam u kolima, kada putujem, kada sam kod kuće, ako sam sa nekim društvom, ako sedimo, slušam muziku, pa popijemo nešto, ja zaista uživam... Ne mogu da kažem sad da mi... Ne mogu da odaberem nešto kao eto to je to i u tog samo uživam. Ja stvarno volim muziku generalno i uživam u svakom žanru muzike. I kada biram goste, uvek su to oni koje ja pre svega poštujem. Naprimer, večeras Jovan Perišić, jedan gospodin. Čovek koji, kada sam ga pozvala, je rekao odmah, naravno, rado dolazim, bit će mi zadovoljstvo. Ja sam devojka, žena u stvari, devojka, nikom devojka. Imam 28 godina i koliko god da je ovaj uspeh na neki način, mislim, ajde da kažemo veliki, sve ide super i kako treba, meni je jako drago, velika čast. Da bilo ko dođe, pa čak i neko ko je toliko na estradi koliko i ja, a posebno kada je neko ko traje godina. Moram da se zahvalim zaista svima. Znate šta, nije to samo da dođe neko. Mislim, to možda publici izgleda tako, eto došao neko da, eto, otpeva neko. Nije to samo tako. Treba izdvojiti vreme. Treba se srediti, treba se našminkati kada je žena u pitanju. I muškarci. Izdvojiš vreme da tođeš da ispoštuješ nekog. To je ono što ja ne mogu da zaboravim. Zaista, bilo kome ko je došao na moj koncert i bio moj gost. To je za mene zaista posebno. I uvek mi kažu prijatelji, moji najbliži, koliko je tvoj kolega došao, to je možda i tvoj najveći uspeh. Ja kažem da jeste, zato što uvek sam bila otvorenog srca kada su moje kolege u pitanju. Ja sam neko ko, kada izađem u kafanu ili, mada sad u poslednjih par godina nešto ne izlazi mnogo, ali kada sedim kod kuće ili sam u kolima, kao što neko malo preputujem, ja pustim muziku i uživam i veselim se i ja volim muziku. I onda kada neko dođe, čiju muziku slušam godinama, naravno da mi je to posebna čast. Večeras Jovana, Jovana, Bože, izvijem. Jovan i Barbara. Ne bih da otkrivam, ja volim da to bude iznenađenje, ali Jovan i Barbara su zaista ono, oduševili. Jovan je bio neki dan moj gost u Banja Luci, Barbara je prvi put večeras. I mislim, videli ste kako je publika odreagovala i uvek mi je to najdraže, koliko god da mi je lepo kada ja izađem i publika peva sa mnom moje pesme, ali ja se nekako najviše obradujem kada gost koji izađe razvali, a oni su zaista večera se zvali. Da li ti je na neki način drago kada si ugostila dosta izvođača koji možda trenutno nisu u nekom hajpu, ali naravno imaju dobre karijere za sebe? Znaš što znači hajp? Pa mislim da trenutno nisu u žiži, da nemaju trenutno albume, pesme, tako da. Što god da radiš u životu ide ovako, gore, dole, gore, dole. Jel ti je drago što i ti na neki način vratiš u taj hajp? Nemoću ja da vratim nikog, ne. Samo mislim da kvalitet, talenat i ono što je zaista, zaista kvalitetno traje zato što je to tako. Ja ne mogu da vratim ništa. Ja mogu sada kada se sve ovo lepo dešava dovedem bilo koga, ali kvalitet je kvalitet. To ne može da... Pošto si rekla da slušaš svaku vrstu muzike, da li bi snimila sa nekim, recimo sada, reperima, nekom takvim, kao da li bi malo promenila žanr? Pa, znate šta, ja sam razmišljala o tome i puno puta sam rekla kako slušam sve i svašta i eto kada su reperi u pitanju, ja to pustim u kolima, džuskam i tako, baš volim, a samo što je tu nekako, ne znam, ajde bit ću iskrena, išla sam nekako
tim svojim putem i imala sam ta neki svoj posao. Kada sam počela, znači sa 15-16 godina, snimala sam za nas kasnoje, pa sam snimala anesteziju, pa senke i onda sam snimala duet sa MC Stojanom, šta bi. Taj duet je prošao odlično i radila sam super, sve je to bilo super i u jednom trenutku smo shvatili ajde sada da snimamo nešto malo drugačije. To drugačije je bilo ono što sam ja u suštini najviše morala. Taj album Testament kad izašao, jako sam bila ponosna, srećna i svaka pesma mi bila ludilo. Otišla sam u tom nekom drugom pravcu možda od tih nekih repera, da kažem, iako sam snimila duet sa MC Stojanom, koji mi mnogo znači u tom trenutku, moram da kažem, da mu se zahvalim što me je pozvao da snimim duet. Mislim da je bitno izgraditi svoj stil. A valjda sam ga ja izgradila na neki način posle ovoliko godina i nekako se trudim da ostanem u tom, da se ne menjam, jer prođe godina da shvatiš da ti ljudi vole zbog toga što radiš, kako radiš, i onda nisam htjela da menjam stilove, iako to jako prijatno. Sad smo svedoci nekih razvoda na estradi koji su braku i dugo trajali, tipa Dragana, Haris, jesi možda uputila neke reči podrške u tim teškim momentima i da se nadovežem samo na to pitanje, izvini. Ja sam to videla kao i svi, naravno. Ali nikada nisam ulazila u privatne stvari, u tuđe živote i zaista ne bi, ni ovo. A kako ti, Filip, uspavate da održite poslovni i privatni odvojni deo? Mi smo super. Mi smo super i imamo Filipovu podršku od prvog dana, mislim da svi vrlo dobro znate. I ja sam najsrećnija zbog toga. Mislim, upoznala sam čoveka koji je pre svega jako dobar, pošten. Filipu zaista, ja kažem, kad bih trebala daći neku zamerku, njemu ne možda daćiš. Ali i pored toga, kada je moj posao pitnjivo njegovu najveću podršku od prvog dana i uvek sam rekla i sto puta ću reći da sam danas ovde, neću da kažem zbog njega, ali njegova je najveća zasluga. Turneja se zove Od istoka do zapada, evo traje skoro već godinu dana, obišla si od istoka do zapada sve ex-Jugoslavije, zemlje i ostalo. Ono što mene zanima je da sad treba da završiš ovaj projekat i da ti dođu tvoji saradnici i da te pitaju Aleksandra gde pravimo završni koncert. Koji je tebi grad ostavio nekako najveću emociju, publika da te očarala, da kažeš, e, hoću tu da završimo turneju od istoka do zapada? Ne mogu ja da izvojim jedan grad. A da nije Beograd? Pa ne mogu da izvojim, ali bi tamo gde sam počela da izvojim. Jer sve je krenulo iz tog grada. Sve je krenulo iz Beograda i ceo taj hype koji se desio se zbog Beograda. I zaista, šta god ja sada rekla, to je tako. Publika koja je došla, bilo je kako je bilo, bili ste prisutni, i hvala vam što ste bili, i što ste izveštavali i kako je bilo. Sve je krenulo iz Beograda. I kada bih morala da biram, završila bih turneju tamo gde sam počela. Da li možemo da očekujemo naravno period u neku Marakanu ili uopće? Da bude to. Znate šta, pre nego što sam zakazala ovu koncertnu turneju, godinama nada su me pitali kada možemo da očekujemo arenu. Ja sam odpričala, kad bude trenutak, osjetit ćemo se. Radili smo na tome korak. A mislim da i sledeći korak, neki veći koncert, ne treba, mislim, treba maštati u životu. Ali neću da budem pretenciozna, samo ću reći, bit će onako kako treba da bude, ja ću raditi na tome nastavit ću onako kako sam krenula, pa vreme će pokazati da li je to ispravno i da li ću jednog dana napraviti nešto veće od toga. Pa malo li je svaki dan ista hala po pet puta, svaki grad po pet puta, malo li je. Ja ne znam šta više s toga. A možeš da nam kažeš, a gde je Aleksandar večeras? Meni je lično nedostajeo. Znate šta, meni je fascinantno, on je mali. Da. Ja nisam želela od prvog koncerta da... Žela sam da bude tu, ali da ga izgledim u kinu, da nekako
da se on pojavlja, nisam njega bila za to. On, niti on nijedno, on nije znao šta je u tom trenutku, šta su koncepti. I kad je izašla jedna devojčica, on je bio jako ljubomoran i želeo da izađe na vidu. I od tog trenutka se mnogo puta pojavio na sceni sa mnom, pa čak i otpeo nešto. Ali mislim da, da nema potrebe. Mislim, meni je drago kada publika pokaže, mislim pokaže, pokažu mi telefone gde piše gde ja. I na svakom koncertu me pita isto. Aki je ostao u Beogradu, Aki su prilja sa svojim drugarima iz vrtića, u park, idu da se igraju, mislim da je detetu zaista mesto tamo. Ali svakako da mi je jako drago što je bio deo, deo ove priče, ovo će ostati onako jedna lepa uspomena, imamo mnogo snimaka gde je on izašao, gde smo bili iza Bine, tako da sigurno će se pojaviti na još nekom koncertu, ali sada kada smo blizu Beograda, on je ostao sa svojim bakom, Filipovom majkom i Srpom, uživa kod kuće i sutra je napravio, on je napravio plan, a to je da ide svojim drugarima u park. Bravo, vidi se da uživa na koncertima, da li se ljutio kada je saznao da neće ići? Pa ne, ja ne volim njega da lažem i uvek kažem kada pokušavam ono kao dete da mu kažemo ej, kao otići ćemo negdje da ga kao slažem i prevarim, ja to ne volim. Tražila sam od svih da budemo iskreni i ja sam prva iskrena prema njemu i rekla sam mu Aki, mama, juče sam rekla, mama sutra ima koncert, tri dana za redom. Bio si na mnogo koncertu do sada, mislim da nema potrebe sada ostane ti sa bakom kući da se igraš, sutra sa tvojim, preko sutra sa tvojim drugarima iz vrtića, da odeš u parkić, da se igrate i on je mali, mislim, ne treba on sada da provodi, bio on dosta puta, ne mogu da kažem, ja sam jako sreća što je on bio sa mnom, najlepša uspomena, ali on je mali i mislim da je njemu mesto, da on bude sa drugarima, da se igra. Ipak ovo su tri dana za redom. Šta bi on rodio sada?